Na današnji dan, pre dve decenije, znači 17. novembra 1996. godine, u drugom krugu lokalnih izbora pobedila je koalicija Zajedno za Pirot, osvojivši 27 od ukupno 50 mandata u Skupštini opštine Pirot. Takav rezultat lokalnih izbora u Pirotu naišao je na veoma veliku podršku Piroćanaca, ali ona druga strana, ostali učesnici u izborima, u prvom redu Socijalistička partija Srbije, bila je nezadovoljna i odmah je podnela, pozivajući se na zakon, 11 prijava sa primetbama da su izbori sprovedeni neregularno i da bi opštinska izborna komisija trebalo da odluči o poništenju rezultata na nekim izbornim mestima. Opštinska izborna komisija je već 18. donela odluku da se na, čini mi se, 7 izbornih glasačkih mesta ponište rezultati izbora, tako da smo odmah posle zasedanja opštinske izborne komisije saznali da nije pobednik koalicija Zajedno za Pirot, nego da najveći broj mandata ima Socijalistička partija, da jedan, dva mandata manje ima koalicija Zajedno za Pirot, da radikali imaju dva mandata i tako dalje, i tako dalje. S obzirom da se bilo reći o veoma velikoj nepravdi, to je naišlo na žestoku reakciju koalicije Zajedno za Pirot i odmah 20. novembra sedmoro odbornika koalicije Zajedno za Pirot stupila je u štrajk glađu u prostorijama Skupštine opštine Pirot. Od te večeri, kada su odbornici ušli u opštinu i počeli štrajk glađu, ispred zgrade Skupštine opštine počela je da se okuplja sve veća grupa građana Pirota i tada su zvanično i nezvanično počeli protesti koji su trajali 3 meseca i koji su se završili tako što je ostvareno ono što je koalicija Zajedno za Pirot zajedno sa ostalim gradovima u kojima je takođe koalicija bila pobedila, ostvarila da se priznaju rezultati izbora od 17. novembra 1996. godine, tako da je posle 3 meseca protesta, šetnji, ostvareno ono što je i trebalo da se realizuje, a to je da se koaliciji Zajedno za Pirot prizna 27 mandata, to znači pobeda na lokalnim izborima. Mnogi su pričali da se ta vatra demokratije u stvari zapalila, raspalila u Pirotu. Pirot je od trenutka kada je počeo višestranački sistem postao jedan od gradova koji je dao značajan doprinos razvoju demokratije. U Pirotu su neposredno po osnivanju opozicionih partija u Beogradu, u centrali, su formirane ovde lokalni odbori, pored ostalih odbore Srpske radikalne stranke, Demokratske stranke, Srpskog pokreta obnove i tako dalje. Od prvog trenutka od formiranja ovih stranaka u Pirotu, njihovih opštinskih odbora, stvarala se atmosfera za i pripreme za prve izbore koji će naići, znači u prvom redu lokalne izbore. To je naravno se desilo tek 1996. godine, ali do tada bio pripremljen teren da je te godine na izborima, kao što smo već rekli, 17. novembra, koalicija Zajedno za Pirot odnela pobedu. Kasnije ste imali velike probleme da napravite konstitutivnu sednicu? S obzirom da je broj odbornika koji je imao koalicija Zajedno za Pirot bio nedovoljan za komotno funkcionisanje vlasti, uvek je nedostajao po jedan ili dva odbornika, u nekoliko navrata nije bilo kvoruma za rad, s obzirom da su socijalisti i radikali bojkotovali sednice i nisu dolazili na sednice. Tako da je u tom periodu od 17. novembra ili od prve sednice koja je održana u decembru, održano 7 nastavaka konstitutivne sednice i na kraju 28. januara 1997. godine najpre je izabran predsednik Skupštine opštine, a zatim 20. februara na osnovu izveštaja Komisije OEBS i na osnovu zakona koje je donela Skupština Srbije na osnovu toga izveštaja je najzad kompletno konstituisana Skupština opštine Pirot sa organima predsednika, potpredsednika, predsednika izvršnog odbora, članova izvršnog odbora, komisija i tako dalje. E sad, bilo bi dobro da pomenemo, vi ste bili predsednik opštine, predsednik skupštine opštine, članovi izvršnog odbora, predsednik izvršnog odbora, to su ljudi koji su, da tako kažem, doneli sa narodom kompletno
i hrabro izašli i doneli demokratiju, odnosno počela sprovode demokratske principe u Pirotu. Naravno da je to bio cilj i programski cilj svako od ovih opštinskih odbora, stranaka koje su formirale svoje opštinske odbore ovde u Pirotu. I taj cilj se uz velike teškoće i probleme realizovao. Da pomenem jedan veoma važan podatak, da je u Pirotu, jedinom gradu u Srbiji u to vreme, organizovan štrajk glađu od strane odbornika Skupštine opštine Pirot. Od strane odbornika Demokratske stranke, Demokratske stranke Srbije i Građanskog saveza Srbije i Srpskog pokreta obnove, znači četiri članice koalicije koje su činili koaliciju Zajedno za Pirot. Ti ljudi su pokazali ogromnu hrabrost, jer se nije znalo kako će reagovati vlast u Srbiji, da li će uopšte taj štrajk glađu trajati dan, dva, tri, četiri ili će trajati u krajnjoj liniji beskonačno dok do iznurenja. Međutim, ljudi su se opredelili za jedan takav način protesta i rezultat je bio zadovoljavajući. Sreća da je taj štrajk trajao samo tri dana i da se to ipak završilo bez težih posljedica po zdravlje ljudi koji su učestvovali. Ko su bili prvi opštinski demokratski funkcioneri? Prva ekipa vaša? Pa prva ekipa, znači 28. januara je izabran predsednik Skupštine opštine. Bila su dva kandidata, kandidat Socijalističke partije Srbije Tomislav Veljković, dotadašnji predsednik Skupštine opštine, dobio je 22 glasa, a predstavnik koalicije Zajedno za Pirot 27 glasova. U to ste bili vi? Da. U to vreme nije bilo priznato, nisu bili priznati rezultati na jednom izbornom mestu, tako da ta računica od 49 nije greška, nego je to tako. To je delovalo kao šok na inak Piroćanci u pozitivnom smislu reći i na neke u negativnom smislu reći, je se pokazalo da će zajedno, solidarno sa ostalim gradovima u Srbiji, sa koaliciji Zajedno, uz podršku građana, uz šetnje koje su bile i proteste koje su bile fantastično organizovane, uz neviđeni entuzijazam i atmosferu koja nije zabeležena u istoriji Pirota, novija i u bilo kojoj, u kom delu istorije Pirota, pokazalo se da kada ljudi pokažu volju da reše određeni problem i pokažu vrhunski entuzijazam, da se to završava pobedom. Nažalost, rezultati onoga za što smo se borili u to vreme, do 2000. godine, su dobri. Iza toga je naišao period kada je počelo da se urušava koalicija Zajedno za Pirot, ili da se urušava uopšte DOS koji je nastupio posle koalicije Zajedno u Srbiji. Vi ste imali za saradnike predstavnike demokratske opcije, tako kažem. Da. Ko su bili tu sa vama? Prema koalicijonom sporazumu koji smo mi napravili, predsednika bi je trebalo da da Demokratska stranka, zamenika predsednika ili potpredsednika opštine trebalo je da da Demokratska stranka Srbije, a predsednika izvršnog odbora Srpski pokret obnove. Za potpredsednika izabran Jovica Đurić iz Demokratske stranke Srbije, za predsednika izvršnog odbora Boban Tolić iz Srpskog pokreta obnove, a za članove ostalih izvršnog odbora i ostalih najelitniji predstavnici svih ovih stranaka koje su tamo učestvovali, među kojima su pored ostalog i Tomislav Živković i drugi, da ne budem nepravedan, da ne... Da. Od ubistva premijera Zorana Đinđića na ovamo sve se promenilo i to je neka druga tema o kojoj ćemo nekom drugom prilikom da razgovaramo. Ono što želim da vas pitam na kraju, vi ste posejali to seme demokratije. 2003. godine je koalicija za Pirot pobedila na izborima. Da li sada kada malo analizirate sadašnji sastav koji je raznolik, da li su oni preuzeli vašu štafetu kada su u pitanju neki demokratski principi ili konkretnije pitanje, ko je preuzeo štafetu demokratije iz vašeg vremena? Ja mislim da je sled događaja bio takav da se on pozitivno odvijao za razliku od onoga što se događalo u mnogim gradovima Srbije gde je bila pobedila koalicija Zajedno. Ovde se je došlo do
blage promene vlasti u onom smislu da je od koalicije Zajedno za Pirot postala koalicija za Pirot, i ako bi se sada analizirao zašto je to tako, čak i promena u terminu i nazivu koalicije pokazuje da je od stranke, znači od koalicije koja je bila vezana za centrale stranaka u Srbiji, došlo do stvaranja udruženja građana, kako je koalicija za Pirot. Da, oni nisu bili politička stranka. Da, koji su okupili sve one ljude koji su u krajnjoj liniji bili opredeljeni za demokratsku opciju. Vladan Vasić je recimo bio član socijaldemokratije. Vladan Vasić je bio član odbornik socijaldemokratije. I kao vaš, da. Jeste. I on je bio od početka, znači na strani oni koji su se borili za demokratsku opciju u Pirotu. Ono što se dogodilo 2003. godine, na prvi pogled veoma nepovoljan razvoj za demokratiju u Pirotu, završilo se relativno zadovoljavajući u onom smislu što su se u krugu i pod kišobranom, da tako kažem, koalicije za Pirot našli oni ljudi koji su u krajnjoj liniji bili opredeljeni za demokratsku opciju, ali bez one siline, bez one oštrine, bez one stila borbe koji je bio karakterističan. Drugačija su vremena bila. Jeste. I energija naroda je bila drugačija. Energija se je malo flasla, splasnula, ostalo je, znači, to da koalicija za Pirot, u kojoj sada ima mnogih od onih koji su bili u protestima, koji su bili na strani koalicije Zajedno za Pirot i tako dalje, koji su sada postali nosioci značajnih funkcija tamo ili i koji sada uspešno obavljaju vlast. Prema tome, za nas koji smo učestvovali i sa velikom pažnjom sada pratimo šta se događa, ne postoji razočarenje. Možemo da budemo zadovoljni onim što sada radi koalicija za Pirot, nastavljajući na neki način čak suštinu onoga za šta se borila koalicija Zajedno za Pirot. I za kraj moram da vas pitam na koji način ćete, nekako skromno, nekako previše tiho se govori o nečemu što je veliki događaj, na koji način ćete ga obeležavati ovih dana? Znate šta, vi kao novinar znate da se udaranje u bubnjeve najčešće i velike dreka, uslovno sada rečeno, nadaje onda kada se od malog događaja ko će da napravi veliki. Mi sada imamo veliki događaj koji će biti dostojanstveno obeležen. Evo, na ovaj način nastupimo u sredstvima informisanja, prilozima u našem lokalnom listu, zatim prilogom u Pirotskom zborniku, feljtonima u Slobodi, zatim organizovanjem izložbe o lokalnim izborima 1996. godine, organizovanjem okruglog stola, a već imamo nekoliko publikacija koje govore o ovome što se događalo, tako da je ostavljena veoma jasan trag, ne samo u sećanjima ljudi, nego i dokumentovan trag o onome šta je Pirot u stvari značio u ono vreme od 1996. do 2000. godine. Gospodine Panajotović, u svak slučaju da je za ono vreme bila potrebna ogromna hrabrost usprotiviti se i stati preko puta Slobodana Miloševića. Vi ste sakupili tu energiju, sakupili tu snagu, poveli narod i eto, Pirot će ostati u istoriji demokratije Srbije zabeležen zaista kao grad podvučen žutim. Mogu da kažem da sam posle 20 godina veoma ponosan na ono što se uradilo. Bavim se, kao što znate, istorijom i tvrdim da u novije istoriji Pirota, po tim podrazumevam datum oslobođenja Pirota od Turaka 1877. godine do današnjih dana, nikada ni jedan događaj nije okupio toliko ljudi u Pirotu sa takvim entuzijazmom, sa takvom željom da dođe do pozitivnih promjena, i to će ostati u istoriji Pirota koji je izvanredno značajan datum. Ponosan sam na mlađe ljude sa kojima sam radio, mnogi od njih su bili sinovi mojih školskih drugova i drugarica, koji su, ne obazirajući se na moguće posledice, a u to vreme znate da baš nije bilo jednostavno biti opozicioner, uradili to što su uradili na najbolji mogući način, bez mrlja i bez onoga što inače obično prati politiku i političara. Gospodine Panajotoviću, vama i vašim istomišljenicima, osvajačima demokratije u Pirotu, iskreno čestitam. Hvala lepo.